Dobrodošli na AV Market YouTube kanal. Danas vam predstavljam JBL E45 BT. Lagane i kvalitetne bežične slušalice sa ugrađenom Bluetooth konekcijom i punjivom baterijom velikog kapaciteta. U nastavku videa pogledajte kako izgledaju slušalice i koje su njihove karakteristike. U kutiji se nalaze slušalice, micro USB kabel za punjenje baterije, kabel presvučen tkaninom sa AUX ulazom i mikrofonom koji vam omogućava da ih koristite kao žičane kada to poželite ili kada vam nestane baterije, kao i uputstvo za korišćenje slušalica. JBL E45 BT slušalice imaju velike drajvere od 40 mm, tako da pokrivaju celo uho i onemogućavaju spoljašnjim zvucima da ometaju slušanje muzike, a samim tim zvuk postaje bolji i jači. Ergonomski dizajn omogućava savršeno naleganje i veću udobnost, pa tako možete slušalice nositi satima bez ikakvih smetnji. JBL E45 BT slušalice pripadaju popularnoj E seriji, koju odlikuju moderan dizajn, kvalitetan i snažan zvuk, kao i neverovatna udobnost. Slušalice imaju ugrađenu Bluetooth konekciju za lako povezivanje sa bilo kojim pametnim uređajem i bateriju velikog kapaciteta koja omogućava slušanje muzike i do 16 sati, a puni se za samo 2 sata. JBL E45 BT bežične slušalice su veoma udobne i praktične za nošenje. Imaju mekane jastučiće i mekanu oblogu za glavu. Slušalice su veoma jednostavne za korišćenje. Imaju dugme za paljenje i gašenje, dugme za povezivanje na Bluetooth konekciju, dugmat za podešavanje jačine zvuka tokom poziva ili slušanja muzike. Ove izuzetno atraktivne i kvalitetne slušalice dostupne su u 4 boje: crnoj, beloj, plavoj i crvenoj, a možete ih naručiti putem linka. Uživajte u dobrom zvuku do sledećeg druženja. Vidimo se uskoro.